Priča oko zagađenja vazduha u našem gradu otvara brojne teme. Analize su pokazale da su pod znacima navoda glavni krivci za zagađenje vazduha, industrija, izduvni gasovi, automobila i individualna ložišta u ovom periodu kada se većina domaćinstava greje na drva ili ugalj. Stav stručnjaka je da bi se češćim čišćenjem odžaka zagađenje smanjilo. U Komunalcu ovaj posao trenutno obavljaju dva radnika, a građani se snalaze na različite načine. Mislim da jeste problem nepostojanje te službe koja bi radila, odnosno vršila čišćenje dimnjaka, odžaka, kako već. Do sada sam ja to u svojoj porodičnoj kući obavljao sam te poslove. Znam da iziskuje određeno vreme, određeno znanje. U principu nije problem da se to radi samostalno, ali ne bi bilo loše ako bi postojala neka služba koja bi to profesionalno vršila u tom periodu, odnosno po potrebi. Prvenstveno zbog ljudi koji samostalno ne mogu obaviti te poslove, ne bi bilo loše ako bi postojala ta neka služba koja bi se bavila time. Imamo odžačarsku službu, dakle imamo, ali je to jedna ekipa, dakle jedan dimnjačar, odžačar, koga kako već zove, i jedan pomoćnik. I oni mogu da urade, ne znam, možda 800 ili 1000 domaćinstava dimnjaka u toku sezone. Od nas je dimnjaci vrlo malo ili vrlo retko čiste. Imali smo dosta slučajeva da se dimnjak zapali, dakle to je od previše one smole, od svega onoga gara i tako dalje, i dolazi do paljanja dimnjaka, što jeste vrlo opasno. Može da izgori cela kuća, pa je šteta još veća. Trenutno dva radnika Komunalca po sezoni mogu da očiste do 800 odžaka. Individualnih domaćinstava je mnogo više, a interesovanje je slabo. Do sada su imali između 400 i 500 intervencija godišnje. Prošle godine, valjda zbog korone, jedva oko 250. U lokalnoj samoupravi razmišljaju kako da reše ovaj problem. To predviđa i zakonska regulativa. Nažalost, ja mislim da konačno moramo da uvedemo i neke represivne mere, odnosno nisu represivne mere, već obaveze koje stoje u zakonu, ja mislim, iz 2012. o komunalnim delatnostima, a to je obavezno čišćenje dimnjaka. Ja mislim da to treba da bude sledeći korak. Dakle, pre svega da na našoj skupštini takođe predvidimo tu obavezu. Međutim, ima puno individualnih domaćinstava, nisam siguran koliko odžačara ima, ali naravno imamo vremena da poradimo na tome. Za ovu sezonu to je već zaista kasno. Da svako ima dokaz da je njegov dimnjak očišćen, a da sa druge strane lokalna samouprava pruži kapacitete da se ti dimnjaci zaista i čiste. Postoje već iskustva iz drugih gradova. Mnogi gradovi imaju na računu za komunalne usluge, nekih 80, 90, ne znam već gde je kako, 100 dinara mesečno za čišćenje dimnjaka. Dakle, tokom cele godine se to plaća, a služba pri Komunalcu, dakle ta dimnjačarska, odžačarska služba je u obavezi da jednom godišnje taj dimnjak pročisti, i to kao obaveza možda i nije loše gledano iz tog ugla da će dimnjaci biti čisti, da ćemo možda namanjiti zagađenost i tako dalje. Jeste da će sad stajati obaveza da ljudi to moraju da radi i moraju da plate, ali ćemo imati čisti vazduh. Pitanje je kako ovu ideju sprovesti u delo. Građani, od kojih mnogi jedva sastavljaju kraj sa krajem, reći će da je to novi atak na njihov džep. Javno preduzeće Komunalac bi moralo da angažuje i plati nove radnike. Pitanje je koliko ljudi želi da se bavi ovim poslom i tako redom. Mnogi veruju da će gasifikacijom taj problem biti rešen, a dok se to ne desi, lokalna samouprava će morati da donese ispravnu odluku.